I najprej, kako se zoveš? Zovem se Nemanja Manic. Kaži mi, Nemanja, kako je bilo na takmičenju? Lepo i... mnogo mi se sviđa što sam uzeo medalju i mnogo mi je bilo lepo. Koju si medalju osvojio? Koje mesto? Drugo mesto. Pehar je vidim u tvojim rukama, jel tako, mada kamera ovako polako hvata. Ti si jako zadovoljan, jel? Da. Dobro. Šta očekuješ od daljih takmičenja? Još neku medalju? Očekujem možda prvo, možda i neko treće, četvrto mesto.